ono što se od nas, pretpostavljam, sada već i očekuje da kada se približi onaj rok za uplatu rate poreza na imovinu, da mi imamo uključenje iz lokalne poreske administracije. Za nedelju dana ističe rok za uplatu poslednje rate poreza na imovinu za 2018. godinu i to će, da kažemo, biti povod da počnemo priču sa šefom odseka za lokalnu poresku administraciju Ivanom Malinović. Ivana, kao što smo pomenuli, 14. ističe rok za uplatu poslednje rate za prethodnu godinu. Recite nam kakva je dinamika uplate do sada, da li ste zadovoljni? Zadovoljni smo dinamikom uplate. Uglavnom, naši poreski obveznici poštuju ove rokove. Za one koji ne poštuju ili imaju tu neku naviku da jednom godišnje plate porez, obično pred kraj godine, znači 14. novembar je zadnji rok za uplatu poslednjeg kvartala po rešenju za ovu godinu. Već su gužve krenule na šalteru, tako da apelujem na građane da, pošto je i ponedeljak neradni dan, što pre odu do šaltera i izvrše uplatu. Naravno, mogu bilo koje ekspozituri banke, pošte, a mogu i putem online aplikacije Jedinstveni informacioni sistem ili mobilne aplikacije Moja LPA, ukoliko naravno imaju otvoren korisnički nalog i šifru. Ono što smo pričali prilikom prethodnih uključenja jeste da su uz rešenja koja su dobili poreski obveznici dobili i određenu anketu koja se tiče usmeravanja sredstava iz lokalnog budžeta za realizaciju projekata u lokalu. Tada smo imali 4 projekta u ponudi i onaj peti koji su mogli da daju proizvoljno po svom mišljenju građani. Recite nam da li se anketa završila i kakvi su rezultati? Tako je, anketa je završena, glasanje je završeno 30. septembra. Mi smo tokom oktobra meseca analizirali glasove. Otprilike 537 građana je glasalo. Za prvi predlog uređenja osvetljenja igrališta na raskrsnici Josipa Pančića i Jerine Nikolić glasalo je 66 građana. Uređenje doma penzionera u Gnjilanu 61 glas. Mobilna lekarska ekipa za medicinsku pomoć starim i slabo pokretnim osobama na kružnom putu 159 glasova i rekonstrukcija javne česme Rizankova česma 63 glasa, što znači da smo došli do zaključka da je mobilna lekarska ekipa za medicinsku pomoć na kružnom putu pobedila i u toku su neke aktivnosti na sprovođenju tog projekta. Pojavio se u međuvremenu i poziv od strane programa reforme poreza na imovinu, tako da ćemo mi aplicirati ovim projektom za sredstva u iznosu od 40%, naravno koliko prođemo, i naredne godine taj projekat biće sproveden. Znači, stanovnici sela na kružnom putu imaće tu mobilnu ekipu godinu dana? Vidjet ćemo kako će vremenski, negde na proleće planiramo da se sprovede taj projekat, da obuhvati starije osobe i bit će sistematski pregledni vršeni, kontrola šećera i pritiska. Ono što možemo da kažemo, sve aktivnosti se odvijaju onako kako se to, da kažemo, u ovim savremenim vremenima i očekuje da uprava bude efikasnija i transparentnija. U tom cilju organizujete i određene javne rasprave, a jedna od njih upravo se tiče osnovice poreza na imovinu koji će se primeniti kada se obračunava porez za ovu godinu. Tako je, mi smo raspisali javni poziv LPA za dve odluke, čiji su nacrti na sajtu Pirot.rs. Mogu se vidjeti, svi građani su pozvani, organizacije, institucije, pravna lica, mogu da učestvuju u javnoj raspravi, da upute sva pitanja, nedoumice, da im se objasni način utvrđivanja osnovice poreza na imovinu za narednu godinu, jer smo mi u obavezi, znači, da donesemo te odluke. Naravno, tu je i odluka, znači, će se o boravišnoj taksi. Zbog novina u zakonu o ugostiteljstvu doneta je jedna uredba koja propisuje visinu, rokove, način plaćanja boravišne takse, odnosi se na ona fizička lica koja pružaju ugostiteljske usluge u objektima domaće radinosti. Umeđu vremenu smo kao grad kategorizovani od strane ministarstva, pa smo dobili tu treću kategoriju turističkog mesta i za tu kategoriju je propisan iznos od 2000 dinara po ležaju. Znači, svi oni, ona fizička lica koja pružaju te usluge, a imaju rešenje o kategorizaciji nadležnog organa, dobit će naredne godine po ovoj odluci rešenje o plaćanju godišnjeg iznosa boravišne takse. Ove javne rasprave organizuju se 12. novembra, gde? 12. novembra ovde u svečanoj sali našeg grada, pozvani su svi zainteresovani građani,
u 10 sati, izvinjam. Odlično. Vratit ću se samo čas na poresku osnovicu. Svi poreski obveznici, fizička lica, da kažemo, znaju otprilike u kojoj su zoni, kako se ona obračunava, ali ono što ih interesuje, da li postoje neke naznake da će biti promjena u odnosu na prethodnu godinu ili će one ostati na istom nivou? Predlog cena koji smo dali, a ide na Narodnu skupštinu, znači ostaju cene onakve kakve su i bile u odnosu na prošlogodišnje, znači neće biti iznosa povećanja poreza na imovinu, čak od nekih nepokretnosti imamo i smanjenje osnovica. Odlično, Ivana, hvala na ovoj informaciji i pratit ćemo dalje javnu raspravu. Hvala i vama.